white guy. Evo yes. Idem ja pa ću ti donijet hrane. Svih pet komada su. Svih pet komada, ne, pa ja mislim da je u dovoljnom rangeu sve osvjetljeno, tako da ako se niko tamo ne navuče na njih, da im ne bi. A u biti ne vrem hodat više, gledam sam. Čekaj, evo nosim ti, jesno. A, biserko, a jel znaš ti da tu ima iza čoška tebi, vidi ga, hranomat, gle ga. Ah. Zaboravi. Ajde, stišći. Da vidim kaj si nagurala sve unutra. O, pa tu ima sve. Vidiš ti raskoš. Svaka čast. Evo, eto. Tu su, joj. Sad se malo razbacali po svuda, vijeće. Malo... Jesu se pobacali oko. Da, da. O, koji party. 15 sirovih pork chopova za Emerald. Ha, dobro. A ovaj rozi iza? A, mrcino, makni se. Jok. Smešni dalje ovdje. A di dođe Iron od njih? Aj mi to objasni. Di dođe? Mislim, na pa koji način? Pa kad ga ubiješ, aj čekaj. Pa neću ga ubit, bogati. Ti kad njega ubiješ, dobiješ minimalno dva Iron ingota i dobiješ crveni cvjetić jedan. Kužiš? Ajoj. I šta onda? I onda se on opet spona sam od sebe. Da. I na tom principu ti radi jedan golem farma, ne? Mhm, znači on mora popadat, pobit se. Ha, dobro. To ti se ne isplati ubijat ga sa pikeksom zato što gubiš durability svaki put kad udariš. Dobro, razumijem. Ovo to kad imaš tako dobar pikeks. Da. Ajde, idem probat razvalit ovog s mačem. Sa koskom. Ali on ima mač. Ne, ne, pusti ga, baš me zanimalo će li, evo, uspijem udariti jednom. Sad ako me drugi put pogodi, gotov sam jer. Ja ću ga s koskom zbog durability, ali... Pazi, leđa. Dobro, sad ću ti. Kako je dobar ovaj je zakon. Vidi. Vidi šta im radi. Vidi šta im radi. Vidi šta im radi. Nemoj da se dobro. Jao, pa kažem ti da me jednom opali. Da me sravnio sa zemljom. Joj, kak su... Mali, mali, gle, gle ga. Ups, riješit će on njega. Kako je ovo jako je. Joj, bože. Znam ja ovo počisti da mogu još krave naploditi. Joj, gle ga, gle ga, gle ga, slime ball. Isuse, koliko ih je sad tu? A kad ja ne nosim mač nikad sa sobom, ja sam... Ideš koliko, 10 slime bolova. Ozbiljno? Da. Svaki čas. Why? Zašto? Daj pokupi armor. Stvari. Aha, nema marmor, da. I ovi su me nalupali pa se zajebavam oko. Nema veze, kažem ti, na level 2, 3, 4 opće mi to nebitno. Bitno da nije im 30 ono, i 25. E, prošli mjesec sam na levelu 25 i 26 zaginula jedno 5 puta, popizdila sam. Aha. I onda sam rekla, e ne, šmajci, i onda kad dođem na 20, onda idem tamo pa potrošim. Na nešto. Farm, ne? Ja razmišljam da napravim tu gold farmu, ne? Kako se to radi? A to ti se radi sa portalima, radiš portale ko za odlazak u Nether, tak i u Netheru isto napraviš i onda kako se zove... Pigmeni ti izlaze kroz te portale, onda padaju dolje i... Kužiš, možda aha, uvodi. Treba šorat pigmene. Da, ili ga možeš napraviti tak da primi pol damage, kužiš da... Kako se zove... Da nas ne zamrze. Da, ili ga pustiš, napraviš tako da se uguši u vodi ili nešto napraviš, kuriš. Ima različitih solucija. Evo, ovaj dio mi je nejasan. To je jedino ako mu je creeper puko, a nema kaj drugo bit nego mu je creeper puko. Da to drvo tak tu stoji. Falit će mi još malo stakla koliko vidim, ali imam ja tu bowna, tako da nije problem.
Ovako smo napravili ovo. Ne, to si rekla da hoćeš u tamnog drva. Uh-huh. Onda ovako. Vraćam gore. Kada idem speć malo peska. Bumo vidli, čekaj. Aha, to Dark Oak Wood, to hoćeš. Aha. Uh-huh. Čekaj, bumo vidli koliko će trebati. Jel ti dobro ovak radim? Svake ne bi bilo. Pitam samo. Never